U ovoj kratkoj lekciji naučit ćemo kako da povežemo našu karticu za plaćanje sa nalogom. I to za početak ne deluje tako komplikovano, ali nekada zna da se iskomplikuje, pogotovo zato što Facebook često menja svoju politiku plaćanja i svoja pravila, ali pre svega toga kliknemo na Boost. Otvara nam se opcija da unesemo broj kartice, što ćemo mi odmah i učiniti, zatim datum isticanja kartice i sigurnosni trocifreni kod koji se nalazi na poleđini kartice. Kliknemo na nastavi i sačekamo malo. I dobit ćemo obaveštenje da smo uspeli da boostujemo našu objavu. Sada će nam Facebook naplaćivati svaku aktivnost koja se na našoj objavi desila. Cena zavisi od toga koliko je objava zanimljiva. Ako ima više lajkova, šerova, komentara i impresija, cena će biti manja, a rezultat bolji. Naplata ukupnog iznosa za Facebook reklamiranje je najčešće na kraju meseca, ako ti ne odrediš drugačije ili ako ne plaćaš češće.